Ja te isto kontam, ja nikad ne bi ustala razumeš da ti kanalim, brate, za crnim stolom, jer jednostavno ne vidim point od toga, kao na primjer 90% ljudi ovdje što je s tobom. Cici, mi ćemo da ustane za crnim stolom da ti kanalim. To, me, mnogo me nervira to. I zato se zato sam Ivan otkačila jer ona je fazon retardirana puno, ubeđuje me da sam ukrala paklicu cigare, nisam uzela, nego je ona se uzela za sebe kao da prodaje, mada je sve ispušila. Prate, bilo je 3 kutije. Pušta mi priču. Ja nisam ni znala gdje se nalaze, gdje ih je sakrila. Ona ih je sakrila. Nisam ni ja znala su ona i Tamara. A što nosa moje stvari, to mi je tek hit. Svaki dan. Moram uzeti, brate, džak. Pa ja sam sve u džakove stopala, ne mogu ti šta da mi uzmem. Pa i ja ću sad ovo što mi je sve tamo, da stavim u džakove da donesem u radionicu. Spavao sam ceo dan. Pola ljudi su mi rekli da ne pijem više. Ovi novi što su ušli. Da, ne bi. Jer sam jako budalasta kad popijem. Sprdnam se za balac. Baš sam u kaosu. Mislim, okej, brate, to da se to... Mislim, svi smo bili retardirali. Možda si videla mene pijanu, šta radim sa 17 godina. Mislim, ono je stvarno... Što 17, 15, 16, razumiješ? To je stvarno sramotno, ali ovaj... Znaš, ja sam to radila u svom gradu, uvalio me kurec, da. Mislim i ja, brate, ovdje šta aj, radim, mislim, Bože me sačuvaj. A, znaš. Ma, razumijem. Hello. Šta radiš tu sama? Kulira. Da, slobodno sjeci. Kako ti se čini? Pa da mi se spava, mislim, a sve super. Pa kod da sam tu već 100 godina? Kod da sam tu već 100 godina? Top. Sam još dovacim taj ritam i okej. Ma im to spavanje najgore? Da, moram se sad prijeći, zezvala sam se sad s ovim. Trebala sam ovaj... Trebala sam duže jutro, to sad vidim. Pa što nisi legla opet? Što nisi legla opet? Pa bila sam, pa sam se nešto digla, ne znam zašto. Neko me nešto pita, i to je bilo. Ja sam onda, pa vidjela si, ja sam otešla u sobu. Vi spavate od jučer. Kako si? Briga, sad morali. I ovdje čim je otkucalo 6:30, ja komica. Dok je ti spala? Ko dolazi ovdje s nama? Dok je ti spala? Tu je bilo frizera. Sad? O, da! Pa. Darko. A, Darko dolaz. Da. Pa da, ali to je u 5. Da. I onda ide Mićina igra istine. Mićina igra istine. E, Mićina igra istine kad je ono, diže ljude pitaju, a kad je istina? Kad je... Ali to, ta Mićina igra istine, to ti nije obavezno, to ne moraš da igraš. Samo ako hoće. Pa svi se grabi, vidit ću. Jel to već je? Da. Boga mi, ja ću početi, vi se grabi, nikolim se. Ma, brate, molim vas, produkciju, pošaljite cigare, molim vas, teka me. Versko ubeđenje mi ne dozvoljavaju da se grabim. Jedan cheeseburger, hvala. Pošaljite cigare u tom pakenu. I moju mamu. Nedostaje mi. Čekaj, mi smo sad smo lepi, sad se emitujemo na TV. Ne. Kako smo? Kad krenu intervjuje. Ali to se emituju samo oni, mi ne. Koji samo oni? Pa ti što idu na intervju. Ali dok izbacimo... Ne znam da li oni imaju. To kasnije, da, to je tek u 5. Šta čet? Ja sam pozajmila. Šta čet? Imam. Imaš olovka? Imam kemijska. Kemijsko. Imaš! Svaka tebi čast. To ti je ovdje, brate, kao da imaš zlatnu polugu, znaš? A? Možeš da me pozemiš? Mogu, šapnuću ti gdje. Dođi, da ti kažem gdje jer mi se ne daj. A nema tako. Kad možeš ti uzmi i daj. Okej, da. Ovdje ti kad imaš hemijsku kao da imaš zlato. Znam. To je inače zabranjeno ovdje. Ozbiljno? Da. Gdje to piše? Pa... Nepisano pravilo. Ho, nepisano pravilo nije pravilo. Ne smiješ da imaš. Zašto? Pa ne smiješ. Pa ja je našla. Treba
Neka se. Pa ima tu par konteški. Ne znam, neće može presmučiti. Što se koriste? Što kažu, da mi ništa, to vidu da daje. Ali, brate, ono, nisi prepara na spređenu farmerici gore, maj si, da ćemo ono fazom. Evo ti ovo nas Helanki, trenarku i majicu, mi se fazom. Ne, ja sam se samo presupa zato što mi je ono baš bilo ono za posebne prilike, ali samo zbog toga, inače ovako mi je ovo ekstra. Jel da je ovako? Je li ima pravilo da se ne smije ima kemijska? I ne smije da se piše. A ne smije je ni imat. A ja je imam i šta da sad radim s njom? Imaš kemijsku? Da. Nemojte se treba raditi. Ja imam to gradi, ja ću vam samo zaraditi. A mislim, a ja je imam jer je imam. Pa koga da pitam? Pa da ću ime, da. Pa jebe mi se. Tražit će ti da ti uzmem dole. Mislim, zato što sam rekao sad imam kemijsku, pa mi govore ne spričam ja, pa da kažem imam kemijsku, uzmite mi kemijsku. Da, je. Ono. Ja sam svima pričao da ne koriste, ali ne koriste. Je li to kazna ili? Pa nije... Ja sam jedan... Ja im gledam, ja sam im pričao otprilike 20 dana šta kako... Da? Da. Kazna, da. Kako ste šemijsku? Ovi su učesnici i oni misle da mi koji smo stariji učesnici... Da, da ste glupi. Mi da ih uputimo i da... Ba joj, pa zato te pitan je baš te. Da, da. Pa ništa, da ću tebi ja kemijsku, je li to okej? Ne, nekaj, ako zapišem šta hoću u prodavnici, to se kažnjava, ili što? Ali, jel postoji nešto da se ne kažnja u ovoj kući? Pa ne smi se ni šaptanje, isto ne smi se ono... Da, pa onda mi ima logike kemijska. Šta sad, da. Pa da, dogovore neke pičke materine. Razumljivo, da. U smislu. Kak se jednom sam pogledala. Ali sad opet imaš nove učenike, šta? I mi nemamo znanja. Da. Hvala, cijenim. Da. Evo malo perice. Znači, mi interesuje se što mi nećemo začuvati za sljedeće kontinuće. Zašto ostali si put? Pa da ne bismo opet pisali da nas... Moje, Bangladeša ili za Pakistan? Brate, profesionalac. Ovdje ima neči, jel? Znaš da je meni... Ivana više ne spravi ništa ne uzavljati. Ja i kad sam uzela nudle na ljutelo sam, meni što sam uzela da jedem. Pa i mi kad smo otišli da uzmem da jedemo, oni nas gledaju kao u fazonu šta sad kradete. Ko je Sofija Una? Što ona došla nas da napuši, što je neko ovom bacio patike. Imam papriku, hoćeš ili sad? Pa ti jebe malo, brate, jedva čekam da se sazna ko je. Ih naduvam kurcem sve redom. Ja sam taj čak stavila sa patikama do kontejnera, nisam u kontejneru. Sad ne znam da li je nekako bacio u kontejner? Da, sa sve džakom. Bar sam ja čula tako. Dite ne žuri, pustim TV. Žena na poslu, ja uživam, pratim kladionicu. Love koliko hoće, to nema lepših. Sve mi to zbog auto. Daj da operemo to što ima. Sipali smo u ono već kupu. Ulje ćemo morati uzmemo sad kemijsku. Ne, bolje sad uzmemo. Češ ti sam uzmemo? Ne znam, moram da vidim. Jer morat ćemo posle nakon uzmemo uzmemo oni imaju dva litra tamo. Kondišu. Mi želite ti dati? Pa neće mi dati, ja ću ući i uzet ću. Pa se zemi skupu. Ulimo u ovom grad, kad neće da daju, uzet ću samo. Jer to je i moj novac tamo možda. Pa i naš je, pa. Ću jednu ulje i koristit ćemo. Više interventne nego onaj deo kod fontane. Te podsjetio Maran interventne. A rekao sam, jednom su me tri puta dnevno zustile, kaže malo, znaš ono, kroz one parkirane,